Hajde da počnemo sa ukrašavanjem. Prvo da vidimo šta ste dobile. Enid ima super šarene slatkiše, a Wednesday ima strašne slatkiše. Enid želi da počne prva. Hajde, kreni. Hoću da počnem sa Skittles. Toliko je lep. Obožavam te šarene bombone. Prelepo. Ne mogu prestati da jedem ove bombone. Enid, treba da ukrasiš tortu njima. Upravo si, Wednesday. Dobro, ukrasit ću prvi sprat torte. Hoću da ga u potpunosti prekrijem Skittles bombonama. To nije tako brzo kao što sam mislila. Samo jedan sprat. Šta da radim? Već sam se umorila. Dobila sam ideju. Mogu da uradim ovako. Enid, šta si uradila? Jao, Enid, razljutila si Wednesday. To baš nije trebalo. Ali sprat je potpuno prekriven Skittles bombonama za samo sekund. Dobro, sada da vidimo šta je smislila Wednesday. Za početak ću uzeti puckatave bombone. Dobro, što su crne boje? Kako pucaju. Dakle, sipat ću ih na prvi sprat. Odlično. Sada uzimam najkiselije bombone na svetu. Evo ih, Toxic Waste. Ali šta da radim sa njima? Smislila sam. Uzet ću kotao. Otvaram teglu sa bombonama. Enid, zažalit ćeš zbog toga. Bačim jednu bombonu. Previše kiselo. Lice mi je utrnulo. Upozoravala sam te. Dobro, sipam bombone u kotao. Vadim ruku kostura i mešam sve. Odlično, napitak je spreman. Preliću tortu. O da. Fantastična zelena boja. Pogledajte kako lepo curi. Prelepo. Wow, kako cool, Wednesday. Jel ti se sviđa? Da, smislila si cool ideju. Svaka čast. Enid, skloni se, smetaš mi. Dakle, sada vadim gumene zmije. Pogledajte koliko su duge. Ne mogu da odolim da ne uplašim Enid. Enid, draga. Hej, pogledaj šta imam. Šta? To je zmija? Skloni je. Čekaj, Enid, to je samo gumena zmija. Probat ću je. Baš je ukusna. Sviđa mi se. Sad ću da je stavim na svoj deo torte. Da, stavit ću je ovako. Odozgo. Odlično. Završila sam. Enid, možeš nastaviti. A ja ću jesti svu zmiju. Dobro. Ja imam još puno šarenih žvaka. Prvo ću probati jednu. Uzet ću ovu. Kako je lepa roza boja. Obožavam. Kako je ukusno. Nevjerovatno. Napravit ću balon. Gledajte. Kako je ogroman. Super. Da, bila zabavno. Enid, baš si smešna. Sva si u žvaki. A brzo skini to i počni sa ukrašavanjem torte. Šta si smislila? Wow, Enid je izvukla presu. Šta želiš da uradiš sa njom? Super ideja. Enid je stavila sve šarene žvake u presu. A sada istiska šarene špagete na tortu. To izgleda super. Svaka čast. Dakle, devojke, sa prvim spratom ste se odlično snašle. Svaka na svoj način. Ali šta će biti dalje? Hajde. Monika, prva okrećeš krug. Ne želim kaktus. Ali šlak ću rado pojesti. Ne može tako. Dobila si kaktus. Nemaš sreće? Ali ne brini, imat ću je ja. Bićeš srećna zbog mene. Eto, ja sam rekla. Nema ništa ukusnije od Huba Bube. Pogotovo kad ih ima tako mnogo. Jedva čekam da ih izvadim iz pakovanja i stavim na tortu. Mislim da će to biti jako ukusno. Za sad imam najlepšu tortu koju sam ikad videla.
I to nije sve. A od ostalih žvaka mogu napraviti srce da bi moja torta bila još lepša. Lepota. Monika, šta misliš? Baš je slatko, jel da? Vreme da probam. To je nerealno ukusno. Takvu tortu želim da pojedem svu odjednom. Mogu li bar srce da probam? Ne, ja ću ga pojesti. Da li želiš da vidiš najveći balon na svetu? Nisi htjela da me častiš, a ja ne želim da gledam tvoj balon. Eto ti. Šta si uradila? Sad mi je cijelo lice lepljivo. Prestani da se smiješ. Bolje jedi svoju tortu sa kaktusom. Kako da je jedem? Kaktus je tako bodljikav. Znam. Ako se rešim igala, onda kaktus neće izazvati nikakve probleme. Manikirne makaze su premala za to. A ove su prevelike. Mislim da će ovo biti savršeno za šišanje kaktusa. Jao, kako je dosadno. To je to. Sad je ostalo samo jedno. Ne rendati kaktus na tortu. Gledaj. Ovo izgleda super slatko. Prestani da pričaš, jedi već. Nadam se da je ukus dobar, isto kao izgled. Fuj, kao da jedem tortu sa ukusom trave. Fuj. Prijetno. Papir, kamen, makaze. Papir, kamen, makaze. Eto, oho, koliko bombona. Super. Šta, pseća hrana? Da li se šalite? Kako smešno. Ja veoma volim ove žele bombone, zato ću vrlo rado ukrasiti njima tortu. Tako je? O, da, izgleda mnogo lepo. A zatim ću uzeti ovaj kiseli gel. Ajuj, kako je kiselo, ali mi se ipak sviđa. Sad ću nacrtati nešto odozgo. Eto, a sad ću uzeti najkiseliji bombon na svetu. U stvari, znate šta? Imam bolju ideju. Šta ona radi? Ne razumem. Ja sam napravila od bombona mrvice. Hoću da ih sipam na moju tortu. Da, tako je mnogo bolje. Pogledaj, Mike. Cool, svaka čast. Da. A sada najlepši deo, degustacija. O, to je tako kiselo i tako slatko istovremeno. Sviđa mi se. Hej, daj meni da probam, molim te. Naravno, izvoli. Jesi stvarno poverovao? Ti imaš svoju tortu, ajde jedi. Užas, zar stvarno moram da stavljam pseću hranu na tortu? Jao, ona izgleda odvratno. Da, i još i smrti. Tako je, dobro, sad ću probati malo. Hej, to nije fair. Ti jedeš samo tortu, probaj hranu. Ti si tako bezobrazna, Julie. Odvratno. O, ko je to? Zdravo, mali. Vidim da ti se sviđa hrana, jeli? Hoćeš da ti dam svu ovu tortu? Jedi na zdravlje. Mike, to nije fair. Nikakvih kuca. Ove torte moramo jesti sami. I meni to odlično ide. Joj, iako je to mnogo kiselo, utrnulo mi lice. O, Julie se ukočila. To znači da mogu nastaviti da hranim psa. A šta je to, Mike? Jesam ti rekla već? Ali vidi ga, kako da ga ne nahranim? Da, upravo si, previše sladak. Ne možemo ga odbiti. Gledajte, to je portal u svet slatkiša. O, kako neobično. Wow, šta je to tamo? Wow, šta je to sa mnom? Dakle, devojke, možete početi da ga crtate. Hajde, krenite. Okej,
napravit ću plave cvetiće i roza vrata. Da, to će biti baš super. A krov će biti šareni kao duga. Ostaje samo obojiti palačinku i nacrtati bombonu u sredini. To je preslatko, zar ne? Baš mi se sviđa moja palačinka. Wednesday, a šta si ti smislila? Ja više volim da crtam 3D olovkom nego testom za palačinke. Jao, ali ovog puta nešto nije lepo ispalo. Krenut ću iz početka. Ej, pazi malo! Jao, moja kosa! Mislim da će ovog puta ispasti lepše. Polako. Tako je. Devojke, stop! Vreme je isteklo. Pokažite crteže. Wednesday? Ne. To nije dobro, iskreno. Užasno. Enid? Trenutak! Polako! I eto, pogledajte! Wow, super! Ti dobiješ nagradu, čestitam! Da, zagrljaj! Jao, izvini, Wednesday, zaboravila sam da ne voliš da se grliš. Dakle, ćao svima, idem ja! Wow, to je tako super! Ogromne lizalice, čokoladne jaje i to sve za mene. Wow, tu je čak i žvaka, ne mogu da verujem. Wow, a krov je napravljen od šećerne vune, ne mogu da verujem. A ručica je napravljena od krofne, neverovatno. Oduševljena sam. O, ovog žele medu ću također rado probati. Šta? Čak i saksija je jestiva? Napravljena od čokolade, zamislite? Pitam se kakvo je punjenje. Wow! Unutra su slatke konfete, obožavam ih. O Bože, to je pravi raj. Ne mogu da se zaustavim. Sve tako lepo i ukusno. O da! Baš mi se sviđa sve ovde. Jao, znate šta? Nemam više snage da jedem. Puna sam. Ali presrećna sam. Ja sam gospođica Guska. Ćao, devojke. Wednesday, vidi, Guska. Pa šta? Nasmeši se. Tako je bolje. Nacrtajte me, vreme je krenulo. Super, možemo početi. Prvo ću uzeti crnu boju i napraviti konturu. A sad ću obojiti nos, nogice, telo i krila. To je to, divno. Baš je slatko. Obična guska je dosadna. Bolje nacrtati neko čudovište. Da, tako je. Cool. Ups, vreme je isteklo. Završila sam, pogledajte. Odličan crtež, svaka čast. A sad pogledajte moj. Kakav užas. Ne, to ne valja. Enid pobeđuje. Dođi ovamo, dušo. Bravo, drži Enid. To je dobro. Volim te, mali moj. Da vidimo. Wow, ovog puta imate još više slatkiša. Enid ima šećernu vunu i gumenog medu. A Wednesday ima oči, marshmallow i sirup. Zanimljivo. Ko želi da počne? Ja! Super! Počet ću sa ovim gumenim medom. Tako je sladak. Dobila sam ideju. Dakle, treba mi činije. Stavit ću med unutra, a zatim izvaditi fen. Ne brini, sve pod kontrolom. Dakle, uključujem fen i usmeravam topao vazduh na medu. Ćao, mali, moram da te istopim. Izvini. Gotovo. Wow, trebalo ti je samo nekoliko sekundi. A meda kao da nije ni postojao. Sada Enid može da napravi gumene slatkiše bilo kog oblika. Odlučila je da napravi slatka srca. To je preslatko, ali Wednesday nije oduševljena. Okay. Ja imam marshmallow. Počet ću sa njim. Dakle, otvaram.
I prebacujem u duboku činiju. Sipat ću sve do kraja. Odlično. A sad mi treba vatra. Šta? Enid, ne boj se toliko. Samo ću istopiti marshmallow. Ti ćeš ostati čitava, ali ne obećavam. Gotovo. Ovo je zabavnije i brže nego fenu. Super. I šta planiraš da radiš, tati? Odlučila si da umažeš ruke u marshmallowu? Ali zašto? To izgleda kao prava paučina. Wow, odlična ideja, Wednesday. Može se stvarno napraviti super ukras od tečnog marshmallowa. Čak se je Enid svidelo. Dok Wednesday pokušava da se opere od marshmallowa, hajde da vidimo šta je smislila Enid. A već su mi gotova moja gumena srca. Pogledajte kako su slatka. O, baš su lepa. Sad ću ukrasiti tortu njima. Stavit ću na drugi sprat, tako je. O, prelepo. Sviđa mi se. A šta sad? O, gumene oči. To mi se sviđa. Izvadit ću par komada iz tegle. Čekajte. Imam ideju za strašnu šalu. Jau, a moje oko! Šta se desilo, Wednesday? A ne, kakav užas! Je li to tvoj oko? Skloni to! Ma ne, Enid, to nije njeno oko. Samo te zavitlavala, to je bila šala. Nastavit ću. Izgnječila sam oko. A sad ću ga zalepiti na tortu. Tako je. Uradit ću to sa svim očima. Super. Ostalo je samo da sve prelim sirupom od jagoda. Izgleda kao sveža krv. To mi se sviđa. O, da. Ko ovde viče? Enid, skloni se. Izvini, ali tvoj ukras me plaše. A šta ja da radim? O, tačno. Imam još šećernu vunu. Treba da napravim lepa figurica od nje. Pogledajte, napravila sam slatke oblake. Super. Moram da ih obojim u različite boje. O, prelepo. Treba mi još više vune. Odlično. O, tačno. Pozvaću svog druga. Ej, zdravo. A donesi mi slatkiše? Šta ti treba, Enid? Donao sam sve najbolje. O, u tom slučaju treba mi... Šta da izaberem? Jel, tačno? Uzet ću ovo. Hvala, evo ti. Vidimo se, čao. Super, sad imam žute konfete, a mogu ih sipati na svoj tortu. O, super, to je baš ono što mi trebalo. Prelepo. Da? Hoću prva da okrenem krug. Ma da li se šalite, bre? Mrzim dagnje. Zašto sam toliki baksuz? Jer je sreća na mojoj strani i dobila sam šlak. I sad ću ga sipati na tortu da bi bila još ukusnija nego što jeste. Bitno je dobro promučkati. Gotovo. Sad mogu uživati. Deda Mraz, šta radiš ovde? Nova godina nije uskoro. Veoma smiješno, samo mi zavidiš. Imam još celu tortu sa šlagom, a ti nemaš. Jao, i meni se jede to. Imaš svoju tortu, samo što je sa dagnjama? Fuj, tako su gadni. Joj, i tako čvrsti. Eto, zbog njih sam izgubila zub. Više ih neću ni da pipnem. Ti nemaš pojma da ih čistiš? Ne moraš da jedeš školjke. Najbitnija stvar je unutra. Vidi kakva lepota. To je ono što moraš da staviš na tortu. Joj, kako smrdi. Da li stvarno moram jesti to? Naravno. Zašto mi to radiš? Zbog tebe moram da pokvarim tako ukusnu tortu. Muka mi je samo od pogleda na to. Sad mi se stvarno povraća. Wow! Pravi biser. Suzy, skloni se.
Ja sam otvorila dagnje, dakle biser pripada meni. Daj mi ga. Dagnje su bile moje. O ne. Gde je sada? Moram ga naći prva. Kako da ne? Ja ću ga naći. Jao, ovdje nema ništa. Džabe smo se umazali u dagnjama i torti. Fuj. 3, 2, 1. Pa šta je to? Hajde još jednom. 3, 2, 1. O, vidi, kod mene ukusno i mirisno voće. Cool. A meni se posrećilo mnogo manje. Ovaj luk je prosto užasan. Fuj. Diši, Julie, sve u redu. Dođi sebi. Da, hvala, Mike. Hoćeš luka? Naravno da ne. Hajde, stavljaj ga na svoju tortu. Dobro. O, smislila sam nešto. Sad čekaj malo. Aha. Mike, kako ti se sviđa moja roza od luka, jeli? O, to je veoma lepo. Svaka čast. Da, samo što uopšte ne miriše kao cvet. O, a od belog luka mogu napraviti lepe latice. A samo ga treba očistiti od ljuske. Odlično. O, ispalo je prelepo. Brava letnja torta. Super, prijatno. A sada jedi. Ja uopšte ne želim da jedem ovu tortu. O, vraća mi se od jednog mirisa. Jao, i oči mi suze. Strašno. Ovo je najgora muka na svetu. Ne plači, jadna. Ja sam sa tobom. Ne mogu više. Eto, uzmi, obriši suze. Hvala. Ajde, sada ti. Dakle, smislio sam nešto. Sad ću ukrasiti tortu voćem i uradit ću sve tako kako me je učio moj majstor. O da, to su bili cool časovi koje nikada neću zaboraviti. Julie, pripremi se da vidiš show. Dakle, spreman sam. Ja! Da! To je bilo fantastično, jel da? Završio sam! Wow, bravo, Mike. Svaka čast. Hvala! To je prelepo! O da! Što je? Hoćeš i ti da probaš? Dobro, hajde, posluži se! O, baš ti hvala. Super! Devojke, predstavljam vam lutku barbiku. Jel vam se sviđa? Prelepa je. Dakle, počnite. Wow, tako je lepa, moram je osvojiti. Ajde, krenite. Let's go! Požurite. Dobro. Počet ću od roze boje. Celu barbiku sigurno neću stići da nacrtam, tako da ću nacrtati samo glavu. Da, tako je. Odlično. Super je ispalo. Wednesday, a zašto ti ništa ne radiš? Ja ne volim barbike. Bolje da su nam poklonili zma ili zombi. O, a to je dobra ideja. Sad ću napraviti takav crtež da će svi biti šokirani. To će biti roze kovčeg. Sa zombijem. Da, tako je. Odlično mi ide. Pogledajte kako to dobro izgleda. Ja sam oduševljena. Ostalo je dodati još nekoliko detalja. Odlično. Stavit ću naočare. I to je to. Završila sam. Ma šta kažeš? O, devojke, vreme je isteklo. Pokažite šta ste nacrtali. Enid? O, nije loše, prepoznajem barbiku. A, Wednesday, šta je to? Šta će nam zombi? Dakle, pobedile Enid. Da, super, i opet ja. Hajde, odlazi odavde. Baš mi je drago, hvala puno. Ćao,
Ćao, Barbiko. Ćao, Enid. Wow, šta? Ona priča? Nevjerovatno. Šta? Kako priča? Hoću i ja takvu lutku. Sad ćemo Barbika i ja biti najbolje drugarice? O, da. Čajanka sa Barbikom? Samo što tu nema čaja? Da, zamislio, posle je rekao da me voli. O, ovaj bazen je baš super. Opa, kakva torta. Ups, ovo je inače za vas, devojke. Ko bolje nacrta, dobit će. Super. Da, možete početi. Odlično. Treba će nam crno testo za konturu. A sada prelive od jagode i maline. Pa ne. Čokolada je bolja. A vreme je isteklo. Kako već? U redu. Hajde da stavimo palačinke na jedan tanjir. Okej, dogovoreno. Dobili smo tortu. Bravo, devojke. Obe ste pobedili. Cool, čestitam Wednesday. Torta je vaša, izvolite. Hvala puno. Izgleda ekstra. Dođi ovamo, mali moj. A ja imam srce i jednoroga. Njam, njam. Ekstra. Papir, kamen, makaze. Pobedila sam. I opet. Jao, šta je to? Wow. Da, to je leteći Pikachu. Ovo je vaša nova nagrada. Dobit ćete ga ako ga dobro nacrtate. Nemoj ni misliti. Ja ću ga dobiti, vidjet ćeš. Moram pobediti. Šta kažeš, stvar? Kod Enid je bolje? Pa ne može tako. Moram nešto smisliti. O ne, šta sam uradila? Devojke, završavajte. O ne, nemam više vremena. Pogledajte mog Pikachu, kako vam se čini? O, bravo, Enid. Wednesday, pokaži sad ti. Da li to sigurno želite? Dobro, gledajte. Joj, kakva noćna mora. Pobedila je Enid. O da, od uvek sam htjela Pikachu. Sad je tvoj. Čestitam, dušo. Hvala. Hajde da letimo, druže. Samo ne ovde.